Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. U današnjem videu ću da vam pokažem sve knjige koje sam kupio za vreme sajma knjiga i takođe knjige koje sam dobio za rođendan, knjige koje sam kupio na Lagunoj akciji za rođendanski popust i takođe pokazat ću vam jedan mali unboxing. Tako da ima puno knjiga, ima, mislim, ukupno 38 knjiga, tako da ne bismo gubili vreme jer ih ima zaista puno. Hajde, počet ćemo prvo od unboxinga. Moram da priznam da je Laguna zaista odlična sa ovim paketom. Stvarno nisam očekivao da, trudim se da ne vidite nikakve informacije lične, ima ih dosta. Odlično je odradila. E sada ne znam da li kada se kupuje od Delphia, da li je isto dostavljanje kao i od Lagune ili ne, ali odavno me nije neki paket ovako prijatno iznenadio, jer zaista delo je sigurno. Pokazat ću vam o čemu pričam. Samo se trudim da sklonim adresu. Očigledno je da dosta naručujem knjige zato što sam oduševljen pakovanjima, ali stvarno, prvo, zaštitni papir, otvorio sam, ima i karton unutra. Nikad bolje iskustvo nego sada. Možda trebalo malo što usam za ovo, ali nema veze. Da, mislim da će mi treba nož za ovo. Da li da pokušavam zubima? Ne, uzet ću hemijsku. Dobro. Rekao sam da se dobija neki poklon uz naručivanje knjiga. A da, inače, ovo je bila akcija 3 za 1000. Samo što ne vidim nikakav poklon, ali nema veze. Može to u radnji. Ok, kupio sam od tačke do tačke. Kupio sam dve, zato što jedna ide meni, jedna ide sestri. Razlog zašto ide jedno sestri je to zato što je ona diplomirala. Ona je diplomirani ekonomista sada i znam da je želala ovo već neko vreme. Tako da bit će zaista zabavno da se malo igramo, iako smo maturi konji. Ovo delo je i suviše komplikovano. Mislim da ima ono 200 tačkica, ako ne, vidio sam jedno da ima 1700. Fenomenalno je. Mislim da će bude zabavno. Možda će bude malo frustrirajuće. Da, to je jedan deo. A ovo bi trebalo da bude knjiga. I ovo sam kupio zbog ideje za jedan od mojih videa. Imao sam neke druge knjige koje sam malo više posmatrao ranije, ali nisam uzeo njih, jer će sigurno da budu na drugim akcijama, nisu rasprodate, što je dobro. U pitanju je knjiga U ime porodice od Sare Dunant. Meni su ovde pare, sreme pare stoje, či neke sićaju u pitanju, nema veze. Da, u pitanju je knjiga U ime porodice, radnja knjige je vezana za Borđije, za vreme renesance. Razlog zašto sam uzeo ovu knjigu je moment. Zato što takođe imam knjigu koja je zove U ime porodice, ali u ovom slučaju je Porodica Medici od Matea Strukola. Tako da, sada imam dve knjige sa istim imenom iz sličnog istorijskog perioda i možda bi mi bilo zanimljivo da čitam obe i da kažem ono koja mi se više sviđa. Da li želite da vidite taj video? To bi trebalo ovde da iskoči. Biće jedna mala anketica. Da li dalje mogu ankete da se stavljaju na YouTube? Mislim da mogu. Ako mogu, da, bit će anketica gore. Zanima me da li želite da vidite taj video, jer nisu baš male knjige, tako da bih volio da znam da ste uzbuđeni zbog toga. Sada ću da pokažem neke poklone koje sam dobio. Ovo je sve od iste osobe, ovo je sve od Milice i Milici hvala
puno na prelepim poklonima. Ona ih je poslala preko moje drugarice Marine, pa onda Marina poslala meni, to je donela meni. I Marina mi svake godine kupuje knjige, to jest kaže mi koje hoćeš knjige, da mi kupi nekoliko. Ali ove godine mi je pitala šta želiš, ja sam tražio slagalicu, koju sam inače danas ceo dan slagao, bukvalno sam pravo ceo dan, ali nema veze, vredilo je. Počet ću prvo od ove dve knjige. Prva je knjiga Vrli novi svet. Ovo je klasik, zaista ne moram da pričam o ovome. I takođe sam dobio 1984 i Životinjsku farmu, da, od Georgea Orwella. Životinjsku farmu ćete možda i uskoro da vidite u jednom od videa. Ja mnogo obećavam sada, a relativno ništa ne ispunjujem, jer sećam se da sam još prošle godine, početkom prošle godine nešto obećao. A evo, već 2020. je gotovo. A naredne tri knjige su takođe jako, jako, jako posebne. A to su knjige na engleskom od Richelle Mead i dobio sam Bloodlines, The Golden Lily i The Indigo Spell. Ja sam čitao serijal Vampirska akademija od Richelle Mead, pročitao sam čak i ceo ovaj serijal Bloodlines. Bloodlines je nastavak Vampirske akademije i korice zaista jesu diskutabilne, ali su knjige tako sočne. Ovo je jedan od serijala koji sam, ja mislim, pročitao za manje od 2 meseca. Čitao sam i neke knjige između u ovom periodu. Tako da to vam govori koliko su ove knjige zarazne i da li su dobre, to je ponovo neka diskusija jer radnje je o vampirima. Zapravo u ovim knjigama je radnja o alhemičarima, ali ja apsolutno obožavam ovaj serijal i čini mi se da u ovom trenutku Richelle Mead je po broju knjiga koje sam pročitao od nekog autora na drugom mestu. Harlan će uskoro da je stigne, ali za sada je ona na drugom mestu. Tako da imam ovo i prezadovoljen sam. Sada idemo na knjige koje sam kupio na rođendanskom popustu Laguna Klub čitaoca. Kupio sam dve knjige iz razloga što sam već kupio mnogo, tako da sam imao samo neke koje sam hteo da imam. Pokazat ću vam. Prva knjiga je Dačak iz šume od Harlana Covena. Ja sam ovu knjigu već pročitao. Pročitao sam još na engleskom i već sam snimio video o njoj, samo treba da se edituje i izaći će uskoro. Iz nekoliko delova je, ukoliko se sećate mog videa o novim knjigama mojih omiljenih pisaca, sada snimam drugu epizodu toga, gde između ostalog čitam i Harlana Cobena. A druga knjiga koja će takođe da bude deo serijala na mom kanalu je Ultima od Lisa Hilton. Ja sam nedavno kupio Dominu, to je druga knjiga u serijalu Maestra. Ne znam još uvijek da li sam ja to isholovao ili još uvijek nisam, zato što imam ceo jednu grupu knjiga koje treba da isholujem. Neki od njih ćete da vidite u mom videu u reorganizaciji polica, koji je sledeći, toliko stvari koje želim da radim. Ali da, ukoliko nisam, da, kupio sam i treću knjigu koja se zove Ultima. I definitivno ću da napravim serijal, pošto sam pročitao Maestru, želim da čitam i Ultimu. To je bio video, čitam najgore ocenjenu knjigu na svojim policama. To možete da vidite takođe gore. E, pošto sam pričao Bloodlines, to mi je onako malo vratilo nostalgiju, red je i da pričam malo o drugim knjigama koje mi takođe stvaraju nostalgiju, a to su Igre gladi. Ja, za divno čudo, nisam posjedovao ove knjige iz nekoliko razloga. Prvo, nisam bio fan korica koje su u Vulkanu, međutim, kada sam vidio da su na akciji jako povoljne, odlučio sam da ih kupim. Razmišljao sam da li da kupim na engleskom, međutim, onda bih kao odvajao malo više novca, pa kao da li sam spreman da investiram u nešto što sam već pročitao i sve to. Onda sam se onako baš mučio oko te odluke, međutim, odlučio sam da je vrijeme konačno da ih kupim, zato što su ove knjige mene navele da čitam i ja sam beskrajno zahvalan Susan Collins, iako ona to nikada neće da zna. Hvala ti, Susan, na svemu što si uradila. Ali da, to su Igre gladi.
Lov na vatru i Sjaj slobode. Pored njih sam kupio još tri knjige. Zašto? Zato što sam želeo četiri tehnički na akciji koja je bila tri knjige za 777 dinara. Međutim, htjela sam četiri pa sam odlučio da kupim dve. Razlog zašto je bila četvrta knjiga u pitanju, a to je balada o ptici pevačici i zmiji. Ovo je, nije četvrta knjiga u serijalu Igre gladi, nego je kao prequel, odnosno knjiga sa radnjom 65 godina, to je 64 godine pred početak radnje Igra gladi. Ja sam takođe pročitao ovu knjigu i takođe sam snimio video o njoj. To će da bude u videu sa Haraldom Coburnom. To dolazi uskoro. To neće bude sledeći, nego verovatno nakon njega video. Očekujte dosta videa do kraja godine od mene, moram da vam priznam da sam onako baš zahuktao. Naredna knjiga je Gospa od dima od Lore Sebastian. Ove YA Vulkan knjige su bile na akciji pa sam ih zato i kupio. Ja sam imao prvu knjigu u ovom serijalu, a to je Princeza od pepela, takođe sam je kupio na nekoj akciji. Mislim za vreme karantina. U tom videu sam rekao da ne znam toliko mnogo o tom serijalu, samo znam da je fantastika književnosti za mlade, što je ono, moj kriptonit, kriptonit. I posljednja šesta knjiga u ovoj grupi štrokavih knjiga, zato što su sve bile prašnjave, ja sam mislio sam ih obrisao, međutim nisam. Hvala puno Vulkanu i Aks službi, zato što su zaista donali savršeno očuvane knjige. Ali nema veze. Kupio sam Sadie od Courtney Summers. Sadie je bila jako aktualna u nekom trenutku na BookTube-u. Dosta je hvaljena. Iskreno mi se ne sviđa naša korica, zato što deluje kao neka čitlik. Čiklit knjiga, međutim nije, kaže ovako: Sejdin život nije lak i jedinu utehu pronalazi u mlađoj sestri Meti. Međutim, kada policija pronađe Metino beživotno telo, čitav njen svet nestaje u jednom trenu. Nakon traljave policijske istrage, ona donosi odluku da uhvati nemilosrnog ubicu i kreće u potragu prateći neke sitne i neuočljive tragove. Zaista dosta pozitivnih komentara. Video sam je na akciji, relativno je nedavno izašlo, čudi me zato što je bilo na ovoj akciji i odlučio sam da je kupim i čitam i ja u nekom trenutku. S obzirom vidite da imam 300 različitih planova za videe, možda ne ove godine, ali bih definitivno volao sledeće godine. Sada idemo na Delfi. Malo pre sam ih spomenuo. Na sajtu Delfija bilo je, ukoliko kupite šest knjiga drugih izdavača koji nisu Laguna, uglavnom je za sve bilo, čini mi se, dobijete 20% popusta i već imate 10% popusta, tako da tehnički nije 30, nego je 20 i nešto, zato što oduzimaju 20% od već smanjene cene, pa onda nije baš ono realno. S obzirom da sam ja imao ovde dve knjige koje su onako malo skuplje, ostatak je bio onako dodati nešto u korpu, što sam želao, ali opet s druge strane jeftino je. Tako da, to je bila situacija. Prva knjiga, i ja nisam pričao o ostalim knjigama na engleskom od ove autorke koje sam kupio, pričat ću u nekom narednom book haulu. Ali ja sam kupio Ghosts of the Shadow Market od, ima pet autora, Cassandra Clare, Sararis Brennan, Maureen Johnson, Kelly Link and Robin Wasserman. Vidi mene, and Robin Wasserman. ovo je tučak od knjige. Ja obožavam Cassandru Clare, mislim da to svi znate, imam celu jednu policu samo sa njenim knjigama. Ova knjiga je inače sada zvanično onako vidljiva. Evo je, neka stoji tu. Oh, ne vidi se. U svakom slučaju, već mesecima skupljam njene kolekcije novela koje je izdavala sa drugim piscima
I ovo je bila posljednja od tih koje sam želao da kupim na engleskom. Druga knjiga koju sam kupio i već neko vrijeme je merkam zato što me baš onako interesuje da čitam više mange, bila je Duh u oklopu od Shiroa Masamunea. Ja predajem engleski japancima, da s njih mi pričao o mangama koje čitaju. Želao sam da imam neku temu sa njima za razgovor, a i na kraju krajeva volim da čitam stripove. Brzo se čitaju, zabavni su. Sviđa mi se grafika u ovom, tako da sam ga zato kupio. Nedavno je izašao film, tako da mislim da je radnja o ovome relativno ono, poznata. Čak imaju i stranice u boji, što je jako lepo. Naredne dve mange su samo nastavak onih koje sam već skupljao neko vreme i krenut ću da čitam ovaj serijal uskoro, tako ću u jednom od videa. Vidite kad na kraju ništa od ovoga se stvarno ne desi. Ali to je šesti i sedmi tom Beležnice smrti. Ja sam hteo da krenem da skupljam Napad Titana, međutim, teško je naći polovne verzije na sajtovima ili im nabiju cene ili se jako brzo prodaju. Tako da nisam htio da krenem to da kupujem dok ne iskupujem sve izdate tomove ovoga. Tako da sam kupio, sam šesti i sedmi deo. Imam prvih pet i Beležnica smrti takođe bio jedan popularni serijal na TV-u. Ja sećam da sam to gledao kao mlađi. I dosta mi se svidelo. U mom videu gde sam čitao 500 stranica od 24 časa, pričao sam da sam kupio 13 tomova, to jest imam ukupno 13 tomova Okružen mrtvima, kupio sam i 14. Nešto više o mojim utiscima o ovom serijalu možete da vidite u tom videu. Sad ću da ih stavim takođe i u opis, tako da ih tu isto možete da vidite. I poslednja knjiga koju sam uzeo, nisam znao šta bi mi bila kao šesta knjiga i znam da sam započeo sa kupljenjem jednog serijala, pa kao ajde da ga nastavim, a to je Kraljev kavez od Viktorije Aveyard. Ovo je treća knjiga u serijalu Crvena kraljica. U ovom svetu postoje dve grupe ljudi, ljudi koji imaju valjda srebrnu krv ili zlatnu krv i ljudi koji imaju crvenu. Ovi koji imaju crvenu su kao niža klasa, međutim devojka iz niže klase ulazi u to neko veće društvo i pokušava da onako sruši ceo taj sistem. Ovi serijal je relativno kritikovan, međutim ja mislim da bi meni onako dobro legao kao neko onako brzo štivo za čitanje i uživanje, tako da ne sumnjam da će da mi se sviti. Inače, gomila je jezivo velika. Znači, otprilike ide do ovde, evo vidite. To je to. Sada idemo ponovo na lagunu, ali sada idemo na akciju 3 za 299. Nisam mnogo pričao o radnji ovih knjiga, ali ili sam nešto već snimao o njima, ili su relativno poznate radnje, tako da ne moram nešto mnogo da pričam o tome. E, ono što ja ne znam mnogo o nekim knjigama, pa ne mogu mnogo da vam kažem, je serijal 39 tragova od gomile autora. Ovo su pisali Gordon Corman, Peter Lerangis, Judy Watson, Patrick Carman, ok, ponovo Judy, ok, ponovo Peter, ok, ponovo Gordon, Linda Sue Park i Margaret Peterson Hendix. E sada, prva knjiga je od Rick Riordana, međutim, ta knjiga više nije u štampi iz nekog razloga, to je rasprodata je. Tako da nisam nju kupio i sećam se kada sam uzimao prvu narudžbinu, kupio sam drugu, četvrtu i petu, pa sam kupio šestu, sedmu i osmu. Kao treća nije bila dostupna, međutim, sutradan kada sam pogledao, treća je bila dostupna i deveta i deseta nisu bile dostupne prethodnog dana, ali ponovo su bile tog dana. Pa sam onda kupio odvojeno treću, devetu i desetu, ali mi fali prva. Tražio sam ono na kupiti da kupujem prodajem, u tom trenutku nije bilo prve knjige, ali čitaću audio knjigu za prvu,
i kupit ću je nakon trenutku, a ostatak ću da čitam u međuvremenu. S obzirom da su vrlo, vrlo kratke, gotovo prvih 9, dosta je kao i relativno delo kao normalna knjiga. Volio bih da je čitam do kraja godine da bih stigao blizu svog Goodreads cilja, jer mislim da imam ili 32 ili 33 na Goodreadsu. Ne znam, nisam updateovao dugo, imam, mislim, 4 pročitane knjige koje nisam stavio na Goodreads. Znam da je ovo dečiji serijal i znam da kao putuju po svetu, u različitim delovima sveta se odvija radnja. Sad ne znam da li svake knjige ili deo knjige. Ovo je već rizično. Ako padne, sve se ruši. I poslednje su knjige sa akcije Public Practicum. Ono što je bilo odlično kod njih je to da su imali akciju od 60% za njihove knjige za odrasle. Ja obožavam Public Practicum. Imaju odlične korice. Nisu uvek savršene, ali prelepo izgledaju. Tako da mi je bilo fenomenalno da kupim neke knjige za 300 do 400 dinara. I kupio sam 7. Žao mi je zato što je dosta izdavača imalo odlične akcije. Međutim, ovo su neke knjige koje sam zaista merkao već neko vreme, pa sam ih zato i kupio. Ono koje sam najduže čekao bila je Okupljanje senki od Viktorije Švab. Ovo je druga knjiga u serijalu Boja magije, a prva knjiga je Najmračnija nijansa magije ili Najmračnije nijanse? Najmračnija nijansa magije. U ovom svetu glavni lik koji zove Kal, čini mi se, Kel, ima mogućnost da prelazi kroz različite svetove i postoji 4 Londona, čini mi se crni, beli, crveni i sivi London. Sivi na London je onaj koji mi poznajemo, crveni je onaj gdje ima magije, ali on cveta, beli koji se ruši zbog magije, a crni više ne postoji zato što je već uništen zbog magije. I on se upoznaje sa devojkom koja se zove Delilah. I Delilah je iz sivog Londona, međutim ona u nekom trenutku odlazi sa njim u taj neki crveni London i tu kreću njihove neke zavrzlame. Narnia serijal je nešto što sam takođe merkao već neko vreme. Znam da je nedavno izašao film Smrtonosne mašine. Kupio sam ceo serijal, bio je jako jeftin, pogotovo prve tri knjige, čini mi se. Prva knjiga je Smrtonosne mašine, druga knjiga je Grabljivčevo zlato, treća knjiga je Paklene naprave. I mislim da se ovako zove serijal Paklene naprave, jer me je bunilo zato što je Cassandra Clare takođe ima serijal Paklene naprave. I četvrta knjiga je Polje tame. Ovo je steampunk serijal. Ukratko, šta se radi u ovom serijalu? Glavni lik je Tom i on živi u Londonu. Ali nije to naš London, nego su to leteći gradovi koji onako prelaze, valjda koliko sam ja razumeo, sa jedne planete na drugu ili sa jednog dela planete na drugu. Međutim, tamo nema ništa, to samo močvare, ne može ništa da se to dobije. I London onako jede ostale gradove kako bi on opstao. Međutim, Tom je svestan da je to pogrešno i on ide protiv svog grada samo da ne bi sprečio ono, apsolutno, apsolutnu propast. Da vas mnogo ne smaram, naredna knjiga je Eliza i njena čudovišta od Franceske Zappia. U ovoj knjizi je neka devojčica koja ima neki svoj blog na kome crta i pravi neke stripove i odlazi valjda u novu školu ili neko iz druge škole dolazi u njenu školu i on je veliki fan njenih radova, međutim nju je sramota da priča o tome i sve to. Ovo je jedna, mislim, jako zanimljiva priča o odrastanju, ima jako zanimljiv koncept, ima lepe crteže, veliki je font, tako da mislim da se onako baš brzo čita. I takođe kao Sadie, dosta od pozitivnih stvari sam čuo o ovoj knjizi, pa sam je zato i kupio. A to je Između srećan i nesrećan od Adama Silvere. Ovo je takođe kao
contemporary, odnosno moderni roman, međutim u ovom svijetu je samo jedna stvar drugačija, a to je da u ovom svijetu mogu da se izbrišu sećanja, odnosno da izbrišemo nešto što ne želimo da znamo o sebi ili nešto što se generalno desilo. Tako da glavni lik u ovoj knjizi upravo to radi i u celom tom procesu upoznaje nekoga u koga se zaljubljuje, čini mi se. Takođe, od Adama Silvere imam Obojica na kraju umiru. Ja još uvijek ništa nisam čitao od njega, ali ovo je definitivno jedan pisac koji mi je na listi. Svako ko je čitao Becky Albertalli je rekao da se obavezno čita i Adam Silvera, tako da Simon protiv zavre Homo sapiensa mi je bilo jedna od omiljenih knjiga 2017. godine, tipa 2016. Tako da bih volio da čitam i ovu knjigu i generalno još neke koje je on pisao. Mislim da je baš i napisao jednu knjigu sa Becky Albertalli. Volio bih to da vidim i za to kod nas. Ljudi, to je to. To je ceo moj book haul. Zaista se trudio da budem brz. Žao mi je zato što nisam mogao više da pričam o ovim knjigama, ali sve resurse koje imam stavit ću u opisu da možete da vidite o tome, pošto sam pričao o nekima ranije. Nadam se da ste uživali, kažite mi koliko ste vi knjiga kupili za vreme sajamskih akcija i da li vam je žao zato što niste mogli da idete na pravi sajam. Meni jeste, mada nikada nisam ni bio na Beogradskom, bio sam na Niškom, ali Bože zdravlje, sledeće godine ću ići i volio bih da, ne znam, idem i na štand Urban Rica, zato što sam čuo pozitivne stvari o njima i generalno da iskusim taj osjećaj sajma, a sama činjenica da mi onako malo ali sigurno kanal raste i mnogo vam hvala na gledanju. Možda bih tamo neke od vas sreo. Znam da bih definitivno sreo neke ljude koji su moje kolege. I to mi je onako jedna želja sledeće godine da uradim. Ove godine to nije bio slučaj, ali eto, ne mogu da se bunim. Kupio sam fenomenalne knjige. Tako da, to je to. Ja ću sad da snimim thumbnail, koji će da bude tipično ja ovako kako držim knjige. Ali ukoliko vam se svidio ovaj video, možete da lajkujete moj kanal. Ukoliko vam sam se ja svidio, možete da subscribeujete na moj kanal. Takođe, do sledećeg videa možete pogledati bilo koje od mojih drugih videa. I, da, pitao sam vas pitanje. Hvala vam puno na pažnji, hvala vam puno na podršci, hvala puno na subscribe-ovanju, zaista mi mnogo znači i vidimo se uskoro, ali stvarno uskoro. Ćao!